Premijer Izraela Benjamin Netanjahu pozvao je sinoć dosadašnjeg ministra u ratnom kabinetu Benija Ganca da promeni odluku o ostavci i da se vrati u kabinet. On je poručio Gancu na platformi X da ovo nije vreme za odustajanje. Građani Izraela, nastavit ćemo sve dok pobeda i svi ciljevi rata ne budu postignuti, što je najvažnije, oslobađanje svih naših talaca i eliminacija Hamasa, naveo je Netanjahu. On je istakao da ostaje otvoren za saradnju sa svakom političkom partijom koja podržava rat protiv Hamasa i koja će pomoći da Izrael pobedi u ratu i osigura bezbednost izraelskih građana. Ministar u izraelskom ratnom kabinetu Benny Gantz saopštio sinoć da podnosi ostavku. On je na konferenciji za novinare pozvao premijera da odredi datum izbora i pozvao da ne dozvoli da se nacija raspadne. Siharica.